Ай! Шо радиш то? А? Радиш то? Србе ме уши на мртв. Пуси, говане смоле. Ај. А ти немаш смоле, јел чуч? Ово ако и задим што сам закачио... А што снимаш тоа? Виќе ово. Мајко ми, ооо! Дођи! Дођи! Не, долази! Дођи да иш ово, жето ме. За љубав моју. Ми за љубав? За љубав моју, гледај. Дођи! Gadosti, jedna gada. Sad vi mislite da sam pojao ovo iz uši, jel? Nisam. Oči sam ga putir od kikiriki. Ti budala. Sada se snimaš.